Besplatan projekat udžbenici, besplatnih udžbenika u Srbiji realizuje se već 2 godine i to je jako korisno ako se uzme ekonomska situacija većine stanovnika. Međutim, stručno i široj javnosti nisu predočene nikakve analize koje bi pokazale uticaj tog projekta na efekte obrazovanja. Također, u ovom periodu nije bilo ni zvaničnih konsultacija ni sa stručnjacima, ni sa roditeljima. Počeo od sledeće školske godine, prosvetne vlasti nameravaju da projekat nastave u nešto izmenjenom obliku, a nisu, kažemo, konsultovali one kojih se upotreba takozvanih besplatnih udžbenika najviše tiče. Sada ti kojih se korišćenje besplatnih udžbenika najviše tiče su i iz udruženja Roditelji, čija je predsjednica Dragana Soćanin danas sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam. Imate konferenciju za štampu, pričat će se mnogo i treba da se priča, trebalo i ranije, prema svemu što ćete nam sada vi reći. Evo da čujemo, vi ste organizovali istraživanje o stavovima našim, o besplatnim udžbenicima, na kom uzorku, ko smo to mi, za koga je se ova priča važna i kakvi su rezultati? Malo više o rezultatima bit će reći na današnjoj preskonferenciji u Media Centru. Za nas ekskluzivno. A za vas ekskluzivno, prosto ne znam šta bih izdvojila. Dakle, to su stavovi roditelja i učitelja, odnosno nastavnog prosvetnog kadra. Smatramo da je ovo istraživanje zapravo trebalo da uradi Ministarstvo prosvete mnogo ranije, pre nego što je uopšte izašlo sa predlogom ovako nekog projekta, ali eto, uradili smo ga mi. Dakle, istraživanje nam je uradio Strategic Marketing i mogu da vam kažem, evo, otprilike, ono što bismo najviše istakli. 67% roditelja je moralo da dokupi neki udžbenik svom detetu i pored toga što su deca dobijala besplatne udžbenike, dok je 1% ispitanih roditelja svoje deci kupovao sve udžbenike. Recimo, takođe, jedan interesantan sledeći podatak je da većina roditelja zastupa stav kako bi udžbenici trebalo da budu radnog karaktera na pitanje da li biste više voljeli udžbenik u kojem dete takođe može da radi ili udžbenik koji ne sme da pipne, a mora kasnije da vrati. Dakle, 3/4 roditelja je navelo da bi kupilo detetu novi udžbenik ukoliko bi bilo zabranjeno detetu da njemu radi. Imamo konkretan primer, recimo, majke su se neke žalile skoro udžbenik iz 5. razreda iz matematike, gde su deca primorana da prepisuju svoj zadatak. Dobro, dakle, vidimo po tim podacima da nešto nije u redu. Ovaj program besplatnih udžbenika se koristi već 2 godine. Ministarstvo najavljuje i neke promene. Evo da kažemo našim gledalcima gde je suštinski problem. Šta je suštinski problem u čitavom tom procesu? To je svakako korisna stvar, ali očigledno ne dovoljno. Tako je, suštinski problem je u narušavanju koncepta samog udžbenika da bi oni bili besplatni. Dakle, Ministarstvo prosvete je odlučilo da udžbenici budu besplatni s tim da će se vraćati, znači oni neće biti bespovratno besplatni i to samo udžbenici, to ne važi za radne sveske i drugi materijal, ali na taj način da se mora narušiti koncept udžbenika, udžbenik ne sme da bude aktivan, ne sme u njemu ništa da se piše i samim tim udžbenici koji su odobreni recimo početkom ove školske godine bi trebalo da se do septembra nekako, već kako god izdavači znaju imaju da se izmene. Što je izuzetno veliki problem, stručna javnost nam se na to upozoravala, dakle, narušavanje koncepta je jako. Mi smo o tome govorili ovde i sa ljudima koji se bave, pa čak i sa psiholozima, koliko je to za dete delikatan trenutak, da ono zna da ne sme da obeleži ono što ga zanima, ono što mora da nauči, da ga podvuče, ili već ako to radi, da se radi običnom olovkom kako bi se to kasnije brisalo, a udžbenik vraća. Dakle, ovo nije prva godina kada se ovaj problem postavlja na mesto koje zaslužuje. Zašto ranije nije reagovano i da li možda jeste, a da mi ne znamo, a da ministarstvo s druge strane misli da je dovoljno uradilo samim svojim projektom i pokretom? Reagovano od strane roditelja jeste, međutim mi smo ove godine dobili nekako najveći broj reagovanja i morali smo da reagujemo, prosto to nije moglo da ostane nešto neprimećeno. Od pre nekoliko godina projekat se sprovodi na jedan način, međutim ove godine, kažem, je dodatno urušavanje nivoa kvaliteta udžbenika i nivoa kvaliteta obrazovanja. Kako vidite rešenje? Tražimo li sada hleba preko pogače? Skupi su nam udžbenici s jedne strane, pa i teški, mi stalno postavljamo i taj problem. Sa druge strane, sada kada ih imamo, mi evo govorimo zašto to nije savršeno. Znate kako, najbolje idealno rešenje bi bilo da svi dobiju besplatne udžbenike besplatno.
bespovratno. To je zaista koncept besplatnog osnovnog obrazovanja. A s obzirom to da je to nemoguće, šta vi predlažete koncept? S obzirom da je to nemoguće, mi smo predložili da ministarstvo razmisli o tome, recimo u vrtićima i predškolskim ustanovama primenjuju se sistem regresiranja troškova. Zašto ne bi država subvencionirala jedan deo udžbenika ili bespovratno, besplatno dao udžbenike najugroženijim socijalnim grupama, dok recimo može roditeljski izbor da bude da li će kupiti ili će dobiti. I smatramo da treba da bude to roditeljski izbor, a od početka mi nismo pitani, a da ne kažemo to da je stručna javnost koja je pitana, da se jednostavno oglušuje. Evo da je samo koliko moguće na rečenici, nove izmene koje najavljaju ministarstvo, šta će ne doneti? Ne znate? U primjeni ovih udžbenika. Oni najavljuju neke nove izmene koje za koje vas nisu... Još novije. U konceptu. Da, mi smo zapravo o ovom konceptu čuli na jednom okruglim stolu. Dakle, ministarstvo zaista se nije udostojilo ni da javnost obavesti na neki pravi način, niti roditelje šta će donese novi koncept. Pretpostavljamo ono što poslednje znamo, to je da se izbaci radni delovi iz udžbenika. Mnogo se govori o tome da se politički poeni zapravo skupljaju putem i ovakvih, da kažemo, delom dobrih novina. To ne bi trebalo da bude tako. Ne bi trebalo da bude tako, mislim, možemo mi da pretpostavimo da je ovo skupljanje političkih poena, obzirom da je ovo predizborna godina. Očigledno mnogo je... Ajmo onda nešto mudrije, nešto korisnije. Ali i ovom prilikom nudimo saradnju Ministarstva prosvete i apelujemo na to da treba zajedno da radimo na stvarima koje se tiču dece. Hvala što ste bili gošća. Hvala vam. Dobra tema, treba da govorimo i češće i vidjet ćemo koji će biti rezultati. Bliži se nova školska godina, ali se ima i vremena za nešto promeniti. Ja, Bogdan, jedno čekam vreme u Srbiji kada će nam, kakva je vremenska prognoza biti, ali zaista ključna tema. Pa ja se iskreno nadam da će doći takvi dani. Da je samo jedna od važnijih. Živeti, evo kako nas vreme očekuje do kraja ovog dana. Danas je